Ne znam da li neko ovde u publici zna gde je rođena Goca Božinovska. Nagradno pitanje. Ekskluzivno, priče koje Srbija još nije čula. Mi zovem telefonom. Ja sve vučem suknju dole, on mi podiže gore. On podiže. Posta emisije Goca Božinovska. Ruke gore. Jurila ga da ga izvuče iz kola i da se obračuna s njim. I fizički i verbalno. Klanja se. Tsunami dolazi. Ja kažem, joj, sve si mi polomio. I ribu si mi. Dobro večer, Srbija.